se igraš? U prvo rundi želim da mi spremite žele sa ukusom kole. A pa to je lako, barem za mene. Gotcha! A žele? Još nikad u životu nisam pravila to. A ja sam već smislila odakle da počnem. Za početak naravno treba uzeti kolu. Što spektakularnije to uradim, bit će bolje. Pa, skoro savršeno, osim nekoliko kapi na mene. A Jill, briši se bolje. To je nekulturno. Hvala, bako. Za početak moram da oslobodim flašu sa kolom. Uradit ću to na najprijatniji način. A sad će biti podrigivanje. Jao, ovo dete iz šume. U kolu treba dodati malo bombona. Sa njima će biti lepše i ukusnije. Zatim, u istu flašu ću sipati kukuruzni sirup. Zahvaljujući njemu će se moja kola pretvoriti u žele. Ostaje samo da potresam sve to. Jao, izvinjavam se. Joj, nisam znala da je kukuruzni sirup tako lepljiv. Moram nekako otkinuti ovu flašu. Inače, kako će Viki probati moje remek delo? Hajde, ostalo još malo. Uspelo je. Pa, to je to, moje jelo je spremno. Sad ga treba malo ohladiti, da bi se još više steglo. Tako je. Ajoj, to je previše komplikovano. Ja ću samo uzeti med i staviti ga u led. Tako je. Zar to nije genijalna ideja? Ma, vi nemate pojma. Pokazat ću vam kako se sprema pravi žele. Za početak kolu treba sipati u tiganj. Nakon toga ću dodati žele bombone sa ukusom kole. Rastopit će se i učiniti moje jelo još ukusnijim. Poslednji sastojak je tajni. On će dodati sjajan mom jelu. Sada ovu tečnost treba dobro prokuvati u tiganju. A kada žele bude spreman, može se sipati u flašu. Svaka mi čast. I poslednji korak je hlađenje želeja. To je najbolje raditi uz pomoć tečnog azota. To je to, sad treba sačekati nekoliko sekundi. Deco, budite pažljivi i ne dirajte azot bez roditelja. Gotovo, Viki, vreme da odabereš pobednika. Odakle da počnem? Sva jela izgledaju lepo. Dobro, neka prva bude baka. Pa, ovo baš liči na običan med. Sad ću probati jelo šefa. Izgleda lepo, ali ne razumijem zašto tako sjaj. Kao da nije jestivo. Pa, ostale samo Jill. To je veoma ukusno. Mislim da je svim očigledno ko je pobednik. Jill, čestitam. To znala sam. Dala sam sve od sebe. Jao, šta je to? To je sve što je potrebno za pripremu vafla. Baš mi se jedu. Važi. Vafle, ali kako se spremaju? Baka to najbolje zna. I sigurno znam kakve vafle najviše voli moja unuka. Prvo treba napraviti testo. Tu nema ništa teško. Brašno, jaja, maslac i naravno šećer i mleko. A mleko je inače veoma ukusno. Eto, testo je skoro spremno. Baš sam brza, jel da, šefe? Ne bih tako rekla. Moj aparat će sve učiniti mnogo brže. Jao, kako to? Moram se ubrzati. Moram napraviti najbolje vafle. Jill, izvini, ali sa dve mutilice će biti brže. Nešto sumnjam. Eto, ja sam već završila. Preostalo je samo obojiti testo u različite boje. Da, tako je. Koristit ću najlepše boje. Divno. E, sad mogu početi da pečem vafle. Kao što ste shvatili, moje vafle će biti šarene. A moje vafle nisu samo lepe, već i ukusne. Već sam ih probala. Divno.
Šta? Da li još uvek mislite da se možete takmičiti sa mnom? Kako da ne? Moja vafla boje duge je već spremna. Sad je treba lepo servirati. A zašto ne bih uzela crni tanir? A šlag će igrati ulogu oblaka. Ni malo šarenih konfeta neće škoditi. Okej. Okay. Da. Odlično. Ja znam da moja unuka najviše voli bakine vafle. I već su spremne. Ukrasit ću ih sladoledom i voćem. To je najbolji ukras za letnji dan. Ni malo javorovog sirupa neće škoditi. Odlično. To je to. Džila, gde su tvoje vafle? Mirno, sve je pod kontrolom. Sad će biti još vafla. Ili ne. Izgleda da sam napravila premalo testa. Ali nema veze. Sigurno ću naći nešto u mom rancu. Dakle si ti u mom rancu? A, nisi mi sad potreban. O, a evo nudla. Sad ću napraviti vaflo od njih. Pogledajte. Ispalo je cool. A, ne mislim tako. A nikad to ne bih pojela. Ovo i ni za tebe, nego za Viki. Tako je. Ovo, prvi put vidim takvu vaflu. Zanimljivo. Nadam se da me ukus neće razočarati. Fuj! Odvratno. Najgore što sam ikad jela. Dobro je što je baka spremila normalne vafle. Njene vafle su uvek ukusne. Jao, hvala bako, to je mnogo ukusno. Ogo, a šef Annie je spremila pravo umetničko delo. Njeno jelo ni samo lepo, već i ukusno. Bravo! Koga da izaberem? Ali bakine vafle su ipak najbolje. To, znala sam da ću pobediti. A šta će biti ovaj put? Želim krofne. Dajte sve od sebe. A, krofne ću brzo spremiti. I ja isto. A, jao. Krofne znači? Okej. Nutella je tako ukusna. Ups, jeste već počeli da spremate? Okej, i ja sam spremna za kuvanje. Za početak treba uzeti Oreo kolači i izmrviti. Tako je. Odlično. Sad ove mrvice treba pomešati sa Nutellom. To mi je omiljeni deo kuvanja jer posle mogu probati šta sam napravila. Cool. Sad to treba samo sipati u aparat za pravljenje krofni i to je to. Jao, gde je? O, evo testa za krofne. Hvala, šefe. Sipam ga u kalupe. I čekam. Jao, kako ste spori. To je to. Moje mini krofnice su spremne. Pogledajte kako su slatke. Sad ih treba iseći na pola. I namazati sirupom unutra. Uzet ću sirup od jagoda. Da, odlično. Skoro sam završila. Sad mi treba tečni mančmelu kojim ću ukrasiti svoje krofne. Da bih to uradila, sipat ću mančmelu u kesicu i stisnuti ga kroz rupicu. Da, tako je. Svaka mi čast. Ostao je poslednji korak. Slatke konfete. Bez njih krofne nisu prave krofne. Pogledajte, ovo je pravo remek delo. A vi možete samo da mi zavidite. A zašto? Moje krofne nisu ništa gori. Ostalo mi je samo da ih pospem šećerom u prahu. A jao, Jill. Izvini, dušo. A ništa, razumem sve. E, sad je sve spremno. I sama bih rado pojela ove krofne. Ali neću. Ovo je za Viki. Ti imaš svoje krofne. Tačno. Evo ih. Hej, nemoj da mašaš sa tim. To je opasno. Pogledajte kakva lepota.
Ove krofne će postati još lepše kad ih dodatno namažem Nutellom. Viki, vreme je da izabereš novog pobednika. Wow, najlepše krofne je napravila šef Eni. Njih ću prve da probam. Nisu samo lepe, već su i ludo ukusne. Potpuno sam oduševljena. Hajde da probamo šta je baka spremila. Ukusno, ali su baš obične. Očekivala sam nešto zanimljivije. A Jill, da vidimo kakve su tvoje krofne. Čokoladne, ukusne su. Ali najbolje krofne je napravila šef Eni. Čestitamo joj na pobedi. Je li neko sumnjao da ću pobediti, a? What? Jo, čelač? Tako je, sad ću vam pokazati koga ćete crtati. Ovog slatkiša. Jo, tako sladak zec. Da, divan je. Želim da ga pomazim. Pa, deco, počnite. Vreme je krenulo. Hej, Alex, probudi se. Ovaj zec je tako sladak, ne mogu da skinem pogled. Da li ćemo stvarno crtati Nutellom? Upravo mi je pala na pamet ideja. Ali prvo ću otvoriti ovu ukusnu teglu boje. Super. A sad ću samo zaokružiti moje slušalice. Dobio sam savršen krug. Bolje od vaših, devojke. Sad treba da nacrtam sve ostalo, telo i uši. Wow, Alex baš dobro crta. Ako je čak i on uspeo, onda ja sigurno neću imati problema. Nutella na prst i napred da crtam. U stvari, kao pravi umetnik, moram da se uverim da je moj umetnički materijal kvalitetan. Ukusno. U redu, svakako mi neće trebati sva Nutella za crtež, tako da mogu jesti malo. Mila, šta radiš to? Vidi mi ta. Ajoj, Mila, pa ješćeš svu svoju boju. Smirite se, kontrolišem sve, ovo je posljednji put. Ajoj, zaglavila sam se, u pomoć! Jao, Mila, ti nisi normalna. I kako planiraš da skineš teglu? To nije teško. Ili ipak jeste. Jao, stvarno mi treba pomoć. Alex, pomozi mi. Nema problema. Hajde, Vita, hoćeš li nam pomoći? Naravno, zajedno ćemo sigurno uspeti. Uspelo je. Jao, Mila, jesi li dobro? Jesam. Dobro je, uzmi tu teglu. Alex, šta si uradio? Ups, izvini. O, ne. Da, to nije lepo, ali nisam namerno. Ako ćete to smiriti... Deco, završavajte, nemate više vremena. Pokažite mi svoje crteže. Mila, ti si prva. Evo mog crteža, nisam malo završila. Malo? Mila, papir je potpuno čist. A šta ti imaš, Vita? Bolje da ne gledate to. Alex je sve upropastio. To je stvarno užasno. Alex, a šta je kod tebe? Evo mog zeca, lep je i čokoladni. Evo odličan crtež. Imamo pobednika. Wow, tako sam hteo tog zeca. Imam nešto za njega, šargarepa. Za zeca je to poslastica kao za naš čokolada. Pogledajte kako je na paunju. Duša mala. Šta sada crtamo? O, to je neobična runda. Pogledajte šta imam. To je tajni set. Njega morate da prikažete. A šta je unutra, saznaće pobednik. Okej, to je zanimljivo. Crtež moramo ugravirati. Nikakvih boja, samo specijalno pero. Dobro mi ide. Jao, tačnije, dobro mi je išlo. Pribor se slomio. Jao, nemaš sreće. Znam, postoji izlaz. Iskoristit ću šnalu za kosu. Također oštra i metalna. Idealno za graviranje. Nisam očekivao da ćeš se snaći, Vita. U redu, vreme je da krenem. Nekoliko dodira ovdje, još par ovdje. Odlično, već liči na sef. Ostaje dodati par detalja. Moram da pobedim u ovoj rundi. Mnogo volim iznenađenja. Zato moram dati sve od sebe. Oho, kakav lep sef je Alex nacrtao. Nema veze, znam način kako da ga sprečim. Ovaj način se nalazi u mojoj torbici. Alex, Mila te je zvala. Jesi me zvala? Ne. Čudno.
Jau, šta se desilo sa mojim prelepim crtežom? Vita, kako si mogla? Deco, završavajte, pokažite mi svoje crteže. Šta je to sve? Okej. Evo moje gravure. Iskreno, ni nešto. A šta ti imaš, Alex? Neke fleke mrlje. Vita je kriva za to. Alex, to je užasno. Vita, kod tebe? Pa, ja sam sigurno bolja od njih. Upravo si. Pobedila si ovo rundi. Stvarno? Onda želim da dobijem svoju nagradu. Šta? Ogromna sirova riba? Fuj. Tako ti treba, Vita. Više nećeš kvariti tuđe crteže. I šta da radim sa njom? Fuj, odvratno. Jao, Vita, ne mogu to da gledam. Fuh, jedva sam prožvačila. Bolje da nisam kvarila tvoj crtež, Alex. Spremni smo. Odlično. Oduševit će vas nova nagrada. Siguran sam da ćete hteti da se borite za nju. To je Huba Buba. Kolika je? Da, ogromna. Tako je, vreme je krenulo, počnite. Aha. Sigurna sam da ću pobediti. Ja se najbolje snalazim sa šminkom. Jao, Maruš, moram hitno popraviti make-up. E, tako je bolje. Sad mogu da krenem. Trebaju mi roze senke, jer je Huba Buba upravo te boje. Iskreno, nemam pojma šta treba da radim. Devojačka šminka. Kako se ovo otvara? Izgubit ću jer nisam mogla da otvorim kutiju. Kakva sramota. Alex, jel ti možda treba pomoć? Samo uzmi i otvori, tako. Wow, to je neka magija. Hvala, Vita. Sad mogu da crtam. Mislim da nisam loš. A sad ću dodati malo plave boje za pozadinu. Ja ne znam puno toga o šminci, ali moći ću da napravim lep crtež. Odlično se snalazim. Dodaću malo roze karmina. Obojit ću njim svoju Huba Bubu. Da, napravila sam sjajan crtež. Sigurno ću pobediti. Jo, nešto mi je ušlo u nos. Verovatno prašina. O ne! To je bio muva. A, kakav užas. Upropastila sam crtež. Kako lepo miriše. Ups, deco, vreme isteklo. Pokažite svoje crteže. Jo, nisam stigla. O, Aleksov crtež izgleda odlično. Imam ideju. Mila, pokaži mi. Ja, evo, lepo je, jel da? Je li to neka šala? Užasno. Da, Mila, to je stvarno ružno. Ma daj, nije tako loše. Vita, sad ti. Evo ga. Prelep je, zar ne? Da, odličan crtež, bravo. Aleksa, šta je kod tebe? I kod mene je dobro. Ne, Aleks, to nije dobro. To ne valja. Neke mrlje. Što to pričate? Šta? Ovo nije moj crtež. Pobeđuje Vita. Vita, uzela si moj crtež. Ne znam kako se to dogodilo. Mada, to više nije važno. Gde je moja nagrada? Evo je. Čestitam, Vita. Oho, Huba Buba je stvarno teška. Koliko žvake. Jedva čekam da je probam. Odličan ukus. Želim da pojedem sve do kraja. Ja bih voljela da probam. To je zapravo moja nagrada. Moraš mi dati, Vita. Što? Naravno da ne. Ali mogu da vam pokažem trik i da nadumam najveći balon na svetu. Gledajte koliki je. Ogo, stvarno je velik. Hoćemo kazniti Vitu za varanje. Tako joj treba. Jau, sva sam u žvaki. Šta si uradio, Alex? Wow, šareno testo. Ruke gore. Jau, upomoć. Polako, polako. To je nova igračka Blaster. I možete da ga osvojite u ovoj rundi. Hajde, možete da krenete. Krećem. Mislim da mi dobro ide. Dodaću malo bele boje. Super. I što je najvažnije, baš je slično. Sad ću uzeti druge boje. Wow, Vita baš lepo crta.
U redu, očigledno to nije teško. Probat ću ja. Kontura će biti plava, a unutra će blaster biti crven. Ja, boje su se pomešale. Morat ću da pojedem ovu palačinku i da probam ponovo. Baš ukusno. Ma, kome treba ovaj challenge kad mogu samo lepo da jedem? Da, dobio sam jednu dobru ideju. Želim da napravim jednu veliku šarenu palačinku. Treba rasporediti testo specijalnim štapićem i sačekati da se palačinka ispeče. Odlično! Ekstra! Oduševljen sam. Da, Alex, tako sigurno nećeš dobiti blaster. Pa šta, ali sam dobro jeo. I želim još. Hej, gospodine, ruke! Vita neće da me časti. Možda će Mila... Ne ometaj, Alex. Želim da pobedim u ovoj rundi, pa se maksimalno trudim. Kontura je osnova prelepe palačinke. Eto, dobro mi ide. A sad ću pažljivo to obojiti. Odlično mi ide. Jau, kakav je to miris? Moja palačinka gori. Alex, pogledaj. Moramo ugasiti vatru. Oh, ipak su napravili požar. Okay. Pa, vreme da iskoristim ovaj blaster. Oh, dakle ide voda. Jau, moja palačinka se pretvorila u ugalj. I još je i mokra. Šta da radim? Htela sam da pobedimo, uzmem ovaj divni blaster. Požar je ugašen, a vreme vam je isteklo. Alex, ti si prvi. Nemam šta da vam pokažem, sve sam pojeo. Da, nemam komentare. U redu, Mila. Moja palačinka je uništila vatra. Da, vidim, ne možeš da pobediš. A šta ti imaš, Vita? Evo moje palačinke. Mislim da nije loša. Oho, stvarno mnogo liči. Izvoli, nagrada je tvoja. Hej, pazi! Prijatelji, pogledajte. To je tako cool. Vita, ti nemaš pojma da rukuješ oružjem. Bolje da se sakrijemo. Opušteno, pucat ću u flaše. Eto, nema više vode. Dobro je. Da, tako je bolje. Ups, izvinjavam se. E, pa ne, nećeš se tako lako izvući. Šta to radite? Ne, to je obojeno testo. Bolje da ste spremili još palačinjaka. Ne, već sam jeo, a to je mnogo zabavnije. Junaci imaju odgovoran zadatak da nahrane bebu. Šta hoće da jede? Beba želi pomfrit. Ništa teško. Sad ću spremiti. Da, znam recept. Čini mi se da treba sipati ulje. Sipat ću što više, bit će ukusnije. Tako će se sve sigurno dobro ispržiti. Sipat ću celo pakovanje. Unuko, šta to radiš? Jau, sad će izgoreti. Treba brzo ugasiti vatru. Jau, u receptima sa YouTube-a to nije bilo. Mogla si da spališ celu kuhinju. Bolje uči od bake. Sad će baka pokazati kako treba. Treba uzeti sasvim malo ulja, smanjiti vatru i staviti krompirići. Eto, može se staviti na tanir. Uf, baš je lepo ispalo. To je sve za moju unuku. Još samo da dodam kečap. Pomfrit i kečap su savršena kombinacija. Jao, koliko kalorija ima u ovom jelu. Sad ću ja pokazati kako treba. Sklanjam višak ulja. A sad ću umotati krompir u slaninu. Ovako. Gore sipam kap džema od brusnice bez glutena. I za ukras ide rozmarin. Kulinarsko remek delo je spremno. A ja sam smislila nešto bolje. Manšmelo od banane baš liči na krompir. A ako još dodam sirup od jagoda, izgledat će kao pomfrit sa kečapom. Moja sestra baš voli slatko. Sigurno će biti oduševljena. Konačno je sve spremno.
Beba je se već načekala. Wow! Bakino jelo je prvo privuklo pažnju. Klasični pomfrit i kečap. Bebi se dopalo. Pitam se, da li će se joj svidjeti jelo za gurmane? Kuvar je uzeo neobičan recept. Ali, nažalost, nije se dopao bebi. I ostao je poklon od sestre. Liči na krompir sa kečapom, ali to je... Da, to je marshmallow sa sosom od jagoda. Preostalo je za brati pobednika. Bakino jelo. Da, svaka mi čast. Jo, moje leđa. Šta sad želiš da jedeš? Oho, beba želi sushi. Šta je to? Ne znam kako se to sprema. Pokažite baki šta treba raditi. Prvo treba skuvati pirinač na poseban način. Gotovo, dalje radi sve sama. Dobro, baka zna da kuva pirinač. Fuj, sushi sa gadnim algama? Ne, bolje ponovo da napravim nešto slatko. Ili kiselo. Uzet ću ove kisele trake, dodat ću šlak umjesto sosa, umotat ću žele oko i nekoliko bombona Haribo. Da li ste nekad vidjeli takvi sushi? Sad treba uzeti list alge nori i preseći ga na pola. Suvije, lomi se. Kako si uspela? Jer sam ja profesionalac, bako. Dalje sve treba staviti i oblikovati u rolnu. Uvijam i sečem. To je to. Klasični sushi Philadelphia sa džumbirom i wasabijem su spremni. Prijetno. Baka ne može da napravi ovi vaši sushi. Ne oblikuju se. Znam. Strpat ću punjenje u krastavac. Biće i ukusno i zdravo. Dobro je da sam se setila toga. Vreme je da se proba. Eci, peci, pec. Prvo ovi. Sushi od kuvara izgledaju savršeno. Ukus je također predobar. Oho, kakvi veliki i lepi sushi od sestre. I mnogo, mnogo ukusni. Tako su ukusni da ih beba odmah bira za pobednika. Pa jao, nisi ni probala moj. Hej, bako, probudi se. Unuka ponovo želi nešto ukusno. Ali ne da jede, nego da pije. Ovo je moj omiljeni desert. Treba će nam nekoliko kockica leda. Sipat ću u čašu što više čokoladnog sosa i dodat ću mlečnu čokoladu od Starbucksa. A sad ću napraviti mlečnu penu. Šta je ovo? Izvini, bako, nisam namerno. Kakva je to kesica kod bake? Kafa 3:1? Da li će stvarno to dati svojoj unuci? Ajoj, ali izgleda da se baki sviđa ta kafa. Sad će dodati šlak. Često spremam sebi takvo piće. Usput, ne treba zaboraviti na sebe. Dodat ću još Oreo kolač. Takav koktel treba piti kroz slamku. To je to, moj mlečni čokoladni koktel je spreman. Ko tako sprema kafu? Užas! Potrebna su sveža zrna kafe. Izmerit ću sve. A sad ću da sameljam zrna i ukuvati prah. Moja kafa će biti mnogo dobra. To je to. Još samo da je ukrasim mlečnom penom. Za razliku od vas, znam kako se pravi. Ja sigurno neću nikog poprskati. I ukras u obliku pahuljice. Odlično. Prošli put se joj nije dopao tvoj ukras. Vreme je da probaš pića. Izabrala je najlepšu čašu. To je divan koktel. Još i kolač ima. Super. Ali to se ne može reći o kafi iz kesice. Da li je baka htjela da otruje svoju unuku? Kafa od kuvara nije loša, ali ništa neobično.
Beba bira ovaj prelepi koktel. Da, opet sam pobedila. Sljedeći zadatak za vas. Vafle. Šta je to? I taj recept nam. Razbijem jaja. Dodajem šećer. Sipat ću što više da vafle budu slađe. I mešam, mešam, mešam. Puh, umorila sam se. Dosta je bilo. A sad se može dodati brašno. Apči! Jau, bako, žao mi, opet sam te uprljala. Što više brašna, više ću dobiti vafla. Mada, ipak je to previše. Vratit ću više. Tako sigurno ništa neće napraviti. Ali stari bakin recept će sigurno uspeti. Eto, sad mogu sipati testo u aparat za vafle. I ja sam skoro završila. Odlično mi ide. Čime to hranite, dete? Treba jesti zdravu hranu. Šećer mi neće trebati. Bolje da uzmem tikvicu. Naravno ću joj dodati jaje i umesiti to sve. Uradit ću to brzo uz pomoć miksera. To izgleda baš ružno. Sad treba ispeći ove zdrave vafle. Oho, svi imaju tako različite jela. Kakav miris, sama bih sve pojela. Ukrasit ću svoje vafle šlagom i voćem. Ovako. Šta je to? A, to mi treba. Med i malo maslaca gore. Jao, kako dobro. Vreme je da izvadim vafle. Zelene je boja zdravlja. Sad treba to lepo servirati. Dodat ću malo zelenila. Belissimo. Opet ona sa svojom zdravom ishranom. Evo, jedi, unuko. Ove vafle izgledaju tačno kako je htjela. Ali šta je to unutra? Joj, ljuska od jajeta. Treba biti pažljiviji kad kuvaš. Šta je to zeleno? I neka trava na vrhu. Ipak će probati malo. Ukus je odvratan, nažalost. Šta očekivati od ovog jela? Wow, izgleda da je malo oduševljena. Pa, sve jasno. Evo pobednika. To je moje jelo. Baka je to spremila. Znam se, šta čeka naše učesnike u prvom challenge-u? Wow, je li to limunada? Oho, izgleda da baka jedva čeka da počne da sprema. Počinje da seče limun na klinove. Ovako. Stavlja ih u veliku čašu, malo šećera. Jao, lakše malo, bako. Šta su vam ovi limuni uradili? Smirite se, sve u redu. Dodajemo gaziranu vodu. Odlično, sad mešamo. Malo leda i nana. Svaka čast, bako. Sad je red na šefa. Sad ću vam pokazati kako se pravi prava limunada. Taj recept sam ja smislila. Prvo treba iseći krastavac. Staviti ovako i baciti u čašu sa ledom. Jao, kakav miris. Sad dodajemo zeleni čaj. Obožavam ga. Zatim potrebno je iseći limetu. Treba nam jedan klin za limunadu i jedan za ukras. Ukrasit ću još krastavcem i svežom nanom. Savršeno. Wow, kako cool. Mislim da sam preterala sa sokom. Čekajte, to je dobra ideja. Sipamo sok u čašu. O da, to će mi trebati. Sad dodajem šećer, što slađe, to je bolje. A sad da sve mutim. Dobijenu mešavinu dodajem u naš sok. I mešam. Sad slatki sirup. Sad je limunada još slađa i ukusnija. Na kraju je treba ukrasiti i to je to. Svaka čast, Jane. Pogledajte ovu limunadu. Mislim da će se Mary sigurno svidjeti. Ili će se joj možda više dopasti bakin recept. Ili možda neobična limunada od šefa. Jedva čekam da saznam. Hajde, probaj već, Mary. Prvo proba šefovu limunadu. Šta? Izgleda da joj se uopšte nije dopao ukus. Neverovatno. Pa dobro, idemo dalje. Bakina limunada nije loša.
Ostala je samo limunada, sestre. Da li će se dopasti Mary? Da, imamo pobednika. To je Jane. Čestitamo na zasluženoj pobedi. Wow, koliko proizvoda. I šta ćemo da spremamo? Riba? Oho. Sad ćemo da vidimo ko je najbolji u spremanju tog jela. Baka je odlučila da ne gubi vreme. Odmah uzima pača ribe i stavlja ga u tiganj. Okej, pokušat ću da ponovim za bakom. Uj, kakav miris. Dobro, može da prođe. Sad mogu da igram svoju omiljenu igricu. Vreme je da prevrnem svoju ribu. Malo soli. Sad biber. Divno, zadovoljna sam. Šta? Izgleda da ovdje niko ne zna da sprema ribu. Sad ću ja vas naučiti. Za početak će nam trebati malo naranđe, malo začina i malo ulja. Ovako. U to sve treba umočiti ribu i ispržiti je. Jao, za malo da zaboravim. Sve to će nam također trebati. Da, divno. Stavljamo to u blender. Dodajemo malo soka od pomaranđe. Jao, a sad ću napraviti sos. Verujte mi, još niste probali nešto tako ukusno. U međuvremenu naša riba se dobro ispržila. Stavljamo je na tanjir. Sad moj omiljeni deo, serviranje. U mom restoranu služimo ribu baš tako. Sad limeta i sos. I na kraju malo zelenila. Savršeno! Devojko, jesi to odlučila da spališ sve ovdje? Moraš da paziš, Jane. Pogledaj u šta se pretvorila tvoja riba. Ali nemaš više vremena. Morat ćeš da poslužiš ovakvu ribu. Da, ovo uopšte ne izaziva apetit. Za razliku od bakinog jela, odlično je spremljeno. I konačno jelo šefa. Da, odmah se vidi da je ovu ribu spremao profesionalac. Šta će se Mary više dopasti? Saznaćemo sada. Odmah je stavila dislike Janinom jelu. Na redu je bakina riba. Veoma je ukusna. Ali čekaj, Mary, još nisi probala šefino jelo? Jao, izgleda da Mary ne voli hranu iz restorana. Izvinite, šefe, ali ovog puta je Mary izabrala bakino jelo. Vreme za treći zadatak. Da vidimo. Kolač. Ko je od naših učesnika najiskusniji pekar? Baka naravno zna mnogo pecivu. Odmah počinje da sprema testo. Pogledajte tu brzinu. Oho. Odlično. Baka je stavila sve potrebne sastojke. Sad to sve treba umutiti. Baš je dobro u tome. I naravno trebaju kalupi za pecivo. Baš su lepi. Pažljivo sipa testo u kalupe. Ovako. Ostaje samo da stavi kolače u rernu. Odlično. Svaka čast, bako. Sad samo treba sačekati. O, šta radi šef? Izgleda da je njeno testo skoro gotovo. Sad stavlja bobice. Oho. Muti testo zajedno sa malinom. Baš lepo. Šta dalje, šefe? Sad trebaju kalupi. Sipa ovo prelepo crveno testo u veliki kalup. I stavlja u rernu. Super. Wow, kako cool. A šta je kod mene? Baš je dosadno mutiti testo. Imam ideju. Skoro sam vidjela jedan lifehack. Evo ga. Pa to je genijalno. Da li ću stvarno moći tako lako da napravim kolač? I spašt će tako dobro? Sad ću provjeriti. Idemo. Sad ćemo da vidimo da li će uspjeti taj lifehack. U mleko treba sipati malo kakao u prahu i čokoladnog sirupa. Dobijeno testo sipa se u čašu. Za ovaj recept rerna nije potrebna. Treba naći nešto drugo. Mikrotalasna. Super. Stavljamo čašu u mikrotalasnu i čekamo. O, a bakini kolači su već spremni. Izgledaju baš lepo. A kakav miris. Kolače stavlja na tanjir i posipa ih šećerom u prahu. Opa, i kolač šefa je već spreman. Vadimo ovog vrućeg lepotana. I naravno gde bez prelepog serviranja od šefa. Jao, koliko šlaga. Svaka čast, šefe. Mogu, moj kolač je gotov. Nadam se da me ovaj lifehack neće izneveriti. Izgleda ukusno. I miris je prijatan. Sigurna sam da će moja unuka napraviti pravi izbor. Moje kolače su najbolji. Odakle da počnem? Okay. Kolač u čaši? Čudno, ali izgleda prilično dobro. Pa, ni nešto. No. Dobro, šta još imamo tu? Probat ću ove. Nisu loši, ali nisam ni oduševljena.
Koliko veliki kolač! Jedva čekam da ga probam. Prelepo, da, ovaj kolač je definitivno najbolji. Kolač šefe je pobedio. Svaka čast! Ogo, koliko proizvoda! Šta spremamo ovaj put? Supa? A koja je vaša miljena supa? Pišite u komentarima i možda u sljedećem videu naši učesnici će spremiti vaše omiljeno jelo. Šef je ozbiljno preuzela kuvanje supe. Pogledajte koliko različitih sastojaka ima. Ali ni jedna supa se ne može napraviti bez vode, zar ne? Sad malo pavlak i ulja. Odlično. Dodaje začine. Lakše malo. Izgleda da sastojci za ovu supu se nikad neće završiti. Sad još i škampi. A Jane se kao i uvek zabavlja. Hej, devojko, smiri se i počni da kuvaš. Baka je već isekla sve potrebno povrće. Wow, izgleda da nas čeka supa od pečuraka. Sigurno je sama skupljala te pečurke. Baš lepo. Dodaje pavlaku i muti to sve. Divno. Baka je napravila odličnu supu. Ali ništa nisam zapamtila. Mislim da treba staviti ovo. Ne, a možda ovo? A nije loš, ali treba nešto drugo. O, da, to mi treba. Sir, ubacujem ga ovde. Da, a sad mešam. Odlično mi ide. Ispada da praviti supu uopšte nije teško. Sad ću dodati malo šargarepe. Odlično. O, kakva zanimljiva stvar. Idemo. Super. Mislim da je moja supa spremna. Mogu je sipati u tanjir. Sama sam smislila taj recept. Šta misliš, bako? Vi ste diletanti. Ostao je završni dodir. Op. Čija supa će osvojiti Merino srce? Supa Jane je baš neobična. Bakina supa od pečuraka izgleda divno. Ali nije ni supa šefa ništa gora. Na tebi je da odlučiš, Mary. Probat ću ovu. Miriše čudno. Uj, jesu to pečurke? Mrzi mi. Sledeća supa. Šta je ovdje? Izgleda zanimljivo. No. Ne, ni ova supa ne vlja. Ostala je treća supa. Izgleda gadno, ali probat ću je. Ogo, wow. Ovo je najbolja supa koju sam ikad jela. Ogo, Jane, čestitamo ti. Veoma neočekivana pobjeda. Spremite mi žele u flaši. Okay. O, važi. Joj, prvi put ovo vidim. Ehe. Dogovoreno. Da vidimo šta imam. Kola je baš ona što mi treba. Gledajte kako mogu. Baš je cool, zar ne? Obožavam kolu. Mogu i bez ruku je piti. I jao, sad će nešto biti. O ne, nemoj. U pomoć. Nešto mi nije dobro. Kakav smrad. Izvinjavam se, nisam htjela. U redu, vreme je da sipam Skittles bombone. To voli svako dete. O, imam još i javorov sirup. I njega ću dodati. Što slađe, to je bolje. Zatvaram poklopac. I tresem flašicu. Ups, poklopac se zalepio zbog sirupa. Prokletstvo, pomozite mi. Hajde, otvori se, još malo. A... Dušo, je li sve u redu? Jeste. Oho, sirup se zalepio za moje nokte, ali flašić će se sad sigurno otvoriti. Ajoj. Upropastit ćeš manikir. Nema veze, najvažnije sad nahraniti dete. Napravit ću žele od kole uz pomoć spreja za zamrzavanje. Da vidimo. Savršeno. Jao, baka, jesi li zaspala? Imamo izazov. Vidi šta sam smislila. Mislim da je to previše. Lakše je uzeti džem ili med. Ipak ću izabrati med. Samo ću zalediti ovo i to je to. Šta, samo med? Mislite da će to iznenaditi dete? Da vidimo šta si ti smislila. Ja ću uzeti kolu kao što je i tražila mala. Šef također može da pravi trikove. Sipat ću kolu u tiganj i dodati žele medvediće.
A da bih dobila žele, treba mi želatin. Dobro je što ga uvek imam pri ruci. Sad to sve treba dobro promešati i sipati nazad u flašu. Ćao, ćao! Da, tako je mnogo zgodnije. Pa, to je to, žele je skoro spremno. Izgleda baš privlačno. Oduševljena sam. Flaša je puna, sad je treba zaladiti. Ovo je moj najnoviji uređaj. Super friz. Sekunda i žele je spremno. Wow! Bravo, šefe! Pa hvala vam. I vi mislite da je to savršeno? Slažem se. Ne zaboravite na med. Jao, tačno. Hvala što si me podsjetila. I on je spreman. Jao, dlanovi mi se smrzavaju. Kako hladno. What? Šta da radim? Ne osjećam ruke. Tako je mnogo bolje. Baka je u redu. I završili smo. Oho, koliko hrane. Ne znam odakle da počnem. Joj, kako slatko. Rešeno, ovo ću prvo pojesti. Ćao, medo. Šta si mi doneo? Žele od meda? Cool. To bi trebalo da bude slatko i ukusno. Nije loše. Wow, moja omiljena kola. A šta je unutra? Zanimljivo. Rado ću probati to. Joj, teško se istiska, ali izgleda ekstra. Sviđa mi se. To je veoma ukusno. Hvala, šefe. Šta je ostalo? O, žele od sestre. Wow, vidim bombone. Izgleda prelepo. Neverovatno. Super. To je najbolje žele koje sam ikad jela. Sestre, pobedila. Kako to? To, hvala. Bravo, unuko. Sljedeće jelo su vafle. Odličan izbor. A šta? Aha, jasno. Nemam pojma kako se spremaju. Da biste napravili testo za vafle, morate uzeti brašno, jaje i maslac. Tako je. A sad ću dodati šećer i mlijeko. Odlično. A gdje je moja mutilica? Sad će baka pokazati kako se to radi. A gledajte kako sam brza. Ovo, stvarno? Jesi vidjela kako mogu? Svaka čast, bako. Ma nemate vi pojma. Zar nije lakše umutiti sve mikserom? Snagu treba čuvati. I koristiti fantaziju. Ja već imam dobru ideju. Napravit ću šarene vafle za dete. Ovo testo će postati crveno, ovo žuto, zeleno i plavo. A nemojte se džabe truditi, ja ću svakako pobediti. To ćemo još vidjeti. Ne razumijem zašto se toliko trudite. O, mogu dodati Nutelu, onda ću sigurno pobediti. Niko osim mene se nije setio toga. Nutelu vole svi. Dok se oni tamo raspravljaju, ja ću već napraviti vaflu. Joj, vruće, ali tako mirisna. Baš mi se jede. Ne mogu da odolim. Cool, ja sam genijalna. To je jako ukusno. Čekaj, a šta će dete jesti? Jao da, pa nema veze. Sad ću još spremiti. Samo nemoj ponovo pojesti. Kod mene sve pod kontrolom. Joj, kako lepo miriše. Aha. Pobeda će biti moja, 100%. Ma kako da ne? Moja vafla je mnogo lepša. Jeste je vidjeli? Svaka mi čast. A baka je svakako najbolja. Jao, šta to radiš? O, to je preukusno. Izvini, sestro, ali ne mogu da stanem. A šta je? Zapravo imamo izazov. Pa šta, nisam kriva. Nemojte se ljutiti, spremit ću još vafla. Eto, vidite? Jau, a gdje je testo? Prokletstvo, nema više. Kako to? Šta sad da radim? Znam. Imam instant rezance u rancu. Spremit ću vaflu od njih. Treba samo sipati kipuću vodu. I sačekati malo. To je to.
Ostalo ću uraditi pegla za vafle. Odlično. A ja ću umeđu vremenu pojesti višak. To je predobro. Koliko možeš da jedeš? Strašno. Moja savršena vafla je već spremna. Ispalo je ekstra. Preseći ću je na dva dela. Neka bude duga. A oblake ću napraviti od šlaga. Super. Ukrasit ću sve šarenim konfetama. I to je to. Ispalo je zaista mnogo lepo. Ali baka ima svoju tajnu. Sladoled Baskin Robbins. Jagode. I prah. Da, sva deca to vole. Svaka mi čast. Zanimljivo. Bravo, baka. Moram i ja da se potrudim. Šta da smislim? O, znam. Posuću vaflu sirom. Ovako. Ajoj, apči. Joj, ušlo mi je to u nos. A golica me. Je li sve u redu? Sva si se isprljala, moraš da paziš. Ma daj, dešava se. Eto vidiš, lice mi je već čisto. A ruke ću polizati. Ukusno. Ajoj. Hoćete možda da probate? Neka hvala. Pa dobro, završili smo. O, vafle od rezanaca. Baš neobično. Ovo nikad nisam jela. Hrskavo, ali nije uopšte lepo. Fuj, neću to jesti. Šteta. Wow, šarene vafle. Njam, njam, lepota. Cool, baš mi se sviđa. Baš ti hvala. Opa, vafle sa sladoledom. Savršena kombinacija. To su jagode. Jedva čekam da probam. Wow! Bože, to je ludo ukusno. Želim još. Bako, pobedila si. Čestitam. To, svaka mi čast. Šta moja unuka želi? Želim sladoled. Znam takav recept. To je prženi sladoled. Da biste dobili sladoled prave konzistencije, morate ga sitno iseckati. A, to je jednostavno. Bako, ti ja isto tako možemo. Op, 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 lakše ne postoji. Jao, pazi na svoje noževe, mlada damo. I nemoj bacati hranu po kuhini. Okej. Evo šta se dešava kada amateri preuzmu posao. Ne, to ne valja. Spremit ću po originalnom receptu. Treba sipati mleko i šlak na ravnu površinu. I seckati omiljeno voće. Moje su jagode. I dodati to mleko. E, sad treba sve dobro izmrviti. Kada se to stegne, može se seći i praviti rolne. Da, i ja to mogu. Seći i uvijati, ništa komplikovano. Sad ću to staviti u čašu i dodati ukras. Sipat ću šlag. Izgleda dobro. Dodat ću još i šarene bombone Skittles. A sad šećerni štapić i kolač Oreo. Sad će i baka iseći svoj sladoled. I preliću ga sirupom od jagoda. Bako, radiš pogrešno. I meni će trebati sirup. A još ću dodati gumene medvediće. I bobice. Jagode, a zatim borovnicu. I za kraj šarene konfete. Op, savršeno. Jao, kakvo užasno serviranje. Jane, gledaj kako se to radi. Sladoled se može ukrasiti i limunovom korom. Kiseli limun se savršeno slaže sa slatkoćom sladoleda. Od limunove kore se može napraviti i neobičan ukras. Treba dodati malo leda da bi sladoled duže držao oblik. A za serviranje, kao u najboljim restoranima, ću koristiti suvi led. Dodat ću malo dima i stavit ću ga ispod poklopca. Da, to je to. Jao, kod šefa je baš lepo ispalo. Neverovatno serviranje.
Da, bakin sladoled ne izgleda tako spektakularno. Ого, koliko sastojaka ima u čaši od sestre. U redu, hajde da vidimo koji sladoled će se dopasti najviše Glori. Hoće to. Wow, ovde su jagode sa šlagom. Baš ukusno. Kakva magla, šta je tamo? Ono što sam htjela. Koliko dima. Fuj. Ne, ne volim kislo. Ovaj sladoled izgleda čudno. Neukusni je nešto. Biram ovaj. Da, taj sladoled je moj. Znala sam da će ti se dopasti. Kako, Glore traži da jede. Želim lizalicu, ovakvu, šarenu, nešto piću. Šta? Baka ne vidi dobro. A, takvu, jasno. Baka je ranije stalno spremala takve. Treba skuvati karamelu. Da bih to uradila, treba uzeti šećer i dodati ga u vodu. A sad treba stalno mešati. I ti znaš taj recept, Ema? Zašto ponavljaš? Uvek se svađaju. U redu, to valjda nije teško. Šećer i voda. Staviti u jednu šerpu i mešati. Treba proveriti temperaturu karamele pre nego što sipam u kalupe. U suprotnom može pući. Savršeno. Sad mogu sipati. I dodat ću nijance duge, kao što je tražila Glorija. Bako, uči od mene. Jao, tačno. Glorija htjela šarenu lizalicu. Imam prirodnu boju. Bako, tamo si jaka. Ne znaš šta sve baka još može. To je to, sad se može sipati u kalupe. Stavit ću štapiće dok se karamela nije stegla. Dakle, karamela se stegla. Sad mogu praviti lizalicu. Wow, baki se sviđa to. Uviću karamelu ovako. A sad ću napraviti veliku lizalicu. Ovako. Odlično mi ide. Oho, jo, miriše kao da je nešto izgorelo. To je moja karamela. O, ne. Unuko, tako si smotana. Što da radi? Čekajte, smislila sam nešto. Moje sestre ima teglice sa raznobojnim plastelinom. Od njega ću napraviti takve kobasice i uviću ih kao što je Ema radila. I ja ću imati šarenu lizalicu. Samo što neće biti jestiva, ali bit će mnogo lepa. Super mi ide. Sve spremno. Šta ćeš izabrati, Glorija? Bakinu lizalicu? Sestrin plastelin? Ili slatkiš od šefa? Želim. Ovo izgleda obično. Baš čudan ukus. Probat ću ovu. Čudno, miriše kao moj plastelin. Probat ću. Pa to jeste moj plastelin. Ko ti je dozvolio da diraš moje teglice? Kakva lepota. Veoma slatka i lepa lizalica. Biram nju. Da, ja sam je napravila. A sad želim pojesti čips. To je jednostavno jelo za pripremu. Sestra Jane, kuvar i baka su krenuli da rade. Ovako. A sad ću iseći krompir na krugove. Hej, a ja nemam takvu stvar. Čime da sečem onda? Moram naći nešto. Šta mi može pomoći? A, našla sam. Moj češalj. Kakav užas. Šta je? Pogledajte kako mi odlično ide. Ne, Jane. Najbolji čips će biti kod mene. Pogledajte kakav aparat sam naručila sebi. Uz pomoć njega mogu seckati krompir u obliku spirale. Stavit ću na štapiće. I eto šta će biti. Pa šta? Baka ne voli te moderne gluposti.
Ja ću samo ispržiti krompir u tiganju. Gloria tražila čips, a ne prženi krompir. A ja ću ispržiti krompir u fritezi. Friteza? I ja ću tako uraditi. Konačno sam završila. Ostaje samo lepo servirati. Dodat ću papriku i so. Baka je također završila. A ja ću servirati čips sa kečapom. Potrebna je samo so. Eto, unuko, jedi. Bakin čips tako lepo miriše. Sestrin čips također izgleda dobro. Ali čips od šefa je najlepši. Odakle da počnem? Šta je to? Koliko kečapa? To je sigurno Jane spremila. Obožava kečap. Nije loše, može se jesti. A šta je ovo? Prženi krompir? Ali nisam to htjela. Wow, kako cool! Ukus je odličan. Oduševljena sam. Biram ovo jelo. To.